školske godine. Nadamo se da će u đačkim knjižicama listati samo dobre ocene. Pred nama je bio dug period tokom kojeg smo otkrivali i upoznavali jedno drugo i ulazili u nove svetove znanja. Koliko smo mnogo naučili, upravo ćemo vam prikazati kroz jednu zanimljivu priredbu. Ono što ćete danas vidjeti nalik je na mnoge časove i trenutke koje smo proživali u ove 4 godine. Možda ćete svoju decu vidjeti u nekoj novoj ulozi. Bićete ponosni, bićete gordi, bićete iznenađeni, ali na kraju sigurno zadovoljni. Vi koji ste i ovog puta ispratili svoje dete u školu i došli na ovu predstavu, budite dobri i poslušajte svoje junake, svoje pesnike, svoje heroje. Pronašli svoju plavu zvezdu. Ako još niste, u tome ćemo vam i pomoći. Plava zvezda! Iza šuma, iza gora, iza reka, iza mora, žbunja trava. Opet noćas tebe čeka čudna neka zvezda plava, zvezda prava. Čak i ako ne voliš, probaj toga da se setiš. Kad zažmuriš i kad zaspiš, ti pokušaj da je čuješ, da odletiš, da je stigneš i uhvatiš kad se vratiš. Ali pazi, ako nije sasvim plava, sasvim prava, mora lepše da se spava, da se sanja do svitanja, mora dalje da se luta. 300 puta, 500 puta, mora druga da se nađe, treća, peta, mora u snu da se zađe na kraj sveta i još dalje, iza kraja, do beskraja. Mora biti takve zvezde, što se čudiš? Samo pazi da je negde ne ispustiš dok se budiš. Jednog dana, jedne noći, ne znam kada, ali znam tačno, izgleda će nebo bez nje tako prazno, tako mračno. I sva sunca, i sve lepote, i sve oči što se jave, bez nje nikad sasvim neće biti tvoje sasvim pravo. Ja ti neću reći šta je ova zvezda, čudna, sjajna, kad je nađeš, sam ćeš znati, sad je tajna. Kada jednog dana budu nastupali na velikoj sceni ili solističkom koncertu, vi ćete sa ponosom reći, mi smo ih slušali još dok su bili deca. Predstavljamo vam naš orkestar. Tri, četiri. Do